i dobrodošli još jedan moj video, ja sam Anđela. Kao što i možete vidjeti po naslovu, danas radimo prvi utisak i moje neke dojave što se tiče pudera. Puder o kome ćemo pričati danas i koji ćemo testirati jeste Max Factor Radiant Lift. Ovo je puder koji je skoro izašao. Trenutno ga možete naći u Lili na akciji 1439 dinara, nadam se da nisam pogriješila. Link pudera, vi možete da ga poručite sa Lilijevog sajta, bit će dole u opisu i mislim da Jasmin također ima Max Factor, tako da bit će i njegov dole ako sve budem pronašla. Preći ćemo prvo na neke specifikacije što se tiče ovog pudera, tako da hajde da krenemo. Ovaj puder kaže da će dati blistav ten, ali dugotrajnost. Također kaže da će koža izgledati mat, ali ne potpunosti mat, već imati taj prirodni sjaj. Također sadrži neke sastojke koje popunjavaju neke, da kažemo, neke neravnine i kaže da će lepo izgledati. Smatram da to popunjavanje nekih neravnina mi je malo čudno, ali dobro, moguće, ne znam. Gledala sam samo jednu recenziju, to je bila recenzija Dejane Erić. Stavila ću primer na cijelo lice, radit ću jedan deo četkom da vidim kako će da se ponaša, pa ću raditi drugi deo blenderom da vidim kako će i on da se ponaša. Moja nijansa jeste 33 Crystal Beige i hajmo da krenemo sa nanošenjem pudera. Sada ću naneti Wet n Wild matte primer na cijelo lice, mislim, namazala sam kremu i sve ostalo, sad mi je ostalo samo puder da nanesem primer. Svako jutro čistim lice i da, vidjet ću da držim nekih 12 sati ovaj puder i onda ću vam se javiti. Mislim da ovo sve znači. Nije mi jasno zašto izgleda mnogo belo na kameri. Ok, krenut ćemo da ga otvorimo, samo da ne može ovako. Ima pumpicu. Očekat ćemo ga. Ovo je iz jedne pumpice. Inače, ostala sam malo svetlije jer sam čitala da oksidira. Uzet ću 2 pumpice. Ovu stranu ću da radim sa četkom i sunđerčićem. U teksturima je baš lagana kada se nanosi. Ne znam kako vidite meni, ovo izgleda svetlo. Možda i nije. Četkom koristim moju omiljenu Blush 30 boju. Lepo se blenda. Čujem da li se nadoknađuje. Lepo se blenda sa četkom, ali mi nekako ova četka nikad ne ostavlja linice, međutim sada mi je i to dosta ostavila. Preći ću sunđerčić. Iskreno da vam kažem, koža izgleda jako prirodna, ne znam kako ova kamera hvata, ali se radi da hvata dobro. Izgleda jako lepo prirodno na kožu, lepo se stopio sa kožom. Ovo mi je bez pudera, znači nema ništa na licu, ovo mi je sa puderom. Lepo da još se nije osušio, još se lepi. Definitivno se po meni sunđerčićem lakše nanosi i lepše. Baš mi se dopada. Ima neke sitne šljokice. Kao da sam uzela Auren loose powder, one koji sam nekad koristila i sam njim setovala lice, jer on ima sitne šljokice u sebi. Tako bukvalno izgleda. Po meni nema full coverage, na jedno mjesto sam nanela, dobro se bilduje, sad ću da pređem, 2 pumpice su mi trebali za jednu stranu, sad ćemo da uzmemo još 2 sa sunđerčićem da vidim kako će da se ponašaju. Da oksidira malo, čini mi se, ne mnogo. Ja ne znam šta se desilo, ali meni sa sunđerčićem je ostalo pudera, sa četkom nije. Nekako, ne znam, ali ovaj puder se ludački dobro blenda. Razlika kada se nanosi četkom, pa onda sunđerčićem ili samo sunđerčićem, ne postoji razlika, ali generalno manje mi je trebalo pudera sa samo sunđerčićem. Što se finiša tiče, s ove strane mi je prirodno malo svetlo. Vidim da još sija, ali zato što se nije osušio. Rekao da imate sitne neke šljokice u sebi. Ovo vam kažem da mi se ovo jako dopada, baš je dobro. Hajde vidjet ću sad sunđerčićem da dodam na neka mesta, tipa na... Čak mi je ovu guličicu. Mogu vam reći da je pokrivna moć srednja ka punoj pokrivnoj moći, nije skroz puna. Ali
Meni je za sada prvi utisak divan. Mislim, ne znam gde bi dodala, ali... Vidjet ću malo tu ispod podočnjaka. Jeste da tu ide korektor, ali namjerno hoću da gledam da vidim kako će priti. Da. Bildovanje je moguće, odnosno nadograđivanje pudera je moguće. I to mogu da vam kažem da se lepo nadograđuje, da ostavlja fleke. Kažem vam, imate male sitne šljokice, dobro se bilduje, pokrivna moć srednjaka ka više pokrivne moći. Ima taj presijava, nije matije, ali presijava. Mislim da može da se koristi na dnevnom nivou, mislim da nije za osobe koje imaju suvu kožu, mislim da je za osobe koje imaju masnu kožu za sada, jer vidim da ima taj mat finish, pa plašim se da vam ne ostavlja flekice ili tako nešto slično. Što još mogu da vam kažem? Vidjet ćemo kako će sada se ponaša sa korektorom, puderom u kamenu, bronzerom, highlighterom, rumenilom. Ja ću to sve da odradim sada, dakle sve ću to da odradim, pa vam se vraćam da vam kažem utiske nakon što sam nanela sve ovo na svoju facu. 2 hours later. Evo me, završila sam sa ostatkom šminke i moj sadašnji utisak jeste da koža izgleda fenomenalno. Ja sam oduševljena. Puder tako nekako daje svežinu licu, šljokice su one sitne vidljive, na kameri nisu vidljive. Mnogo mi se dopada. Ono što bih dodala jeste da odlično sarađuje sa puderom u kameru, bronzerom, highlighterom, rumenilom, sve se odlično. Na kapcima imam samo njega, dakle puder sam stavila kao primer, namerno nisam stavljala korektor, baš da vidim kako će da se ponaša. Setovala sam ga, zato što nekako nisam bila sigurna kako će se ponašati, ali fenomenalno. Ja sam senke nanosila preko pudera i bila sam baš zadovoljna. Mogu da kažem da nemam ni jednu fleku, što mi je velika sreća. Stranu koju sam koristila sa četkicom koristila sam 3 pumpice, a za ovu stranu gdje sam koristila sa sunđerčićem koristila sam, ja mislim, 2 pumpice. I kada sam prašla sunđerčićem, naravno skinula sam višak. Ovaj puder oksidira, tako da vam predlažem da uzimate jednu nijansu svetlije i bit će vam dobar. Kao što sam rekla, moja nijansa je 33 Crystal Beige. Ja ću vam se javiti tokom dana, vreme sam vam napisala, pošto ga ne znam, mislim da je bilo pola 12 kada sam nanela puder, tako da pisat ću vam vreme, javit ću vam se verovatno na svakih 3 sata. I to je to, ja vas sad ljubim i se vidimo za koji sat, ako 2 za koji sat. Evo mene, sada je 3 sata i 1 minut, da vam ispričam šta mislim o puderu. Što se tiče samo pudera, puder stoji na mestu. Dakle, ništa se maklo nije. Sad ću... Kako puder sada izgleda? Ništa se maklo nije, gledala sam dok nosa, inače pila sam vodu i sve pa mi je Karmin malo uništen. Bože, bronzer stoji na mestu, highlighter stoji na mestu, senka stoji na mestu zato što rekla sam da sam stavljala kao bazu za senku. Što se tiče borice, ja imam ove ovdje borice, ne znam da li se vide. Da. Što se tiče mojih smelica, tu su, mislim, normalno, imam to. Rekla sam, oko nosa, sve ok. Puder za sada fenomenalno stoji, fenomenalno izgleda. Gledala sam malo pre i na ogledalu i pod još jačim svetlom. Sve stoji na mestu, sve je kako treba i baš mi se dopada kako puder izgleda za sada. Tako da za sada jedan veliki like i mi se vidimo opet za 3 sata, dakle vidimo 20 do 6 je. Vi mene vidite super, zato sam i stala ovdje. Ima par stvari da vam pokažem koje su se desile. Prvo uzet ću toalet papir da vam pokažem da sam se već usijala. Ovaj deo ovdje sve sam se usijala oko nosa i hajde da probam. Evo ga. Usijala sam se na delove koji se uvijek usijam, to je T-zona. Da, T-zona mi se usijala i to je sve. Ostatak lica mogu da kažem da se puder nije makao. Nosim ga već nekih skoro 6 sati. Znači ovo se desilo proteklih sat vremena. Puder jako malo skinuo, ali što se tiče ovako dugotrajnosti, dopada mi se. Tu je bronzer, tu je highlighter,
promenilo. Sve je tu. Sad što se tiče senke, mogu da vam kažem. Sve je tu kako treba. I eto, to je to, mi se vidimo. I evo mene, sada je negde oko 8:15. Poenta u tome da sada ide porodično veče. Ja sutra ujutru ustajem rano, u 6:30 treba da sam na nogama, tako da sam rešila da vam sada završim video tako negde oko 8:30, 8:15 je. Ja sa analizom lica, pošto ga stvarno nisam uletila. Da, skinuo mi se malo na nosu, ali pretpostavljam jer sam imala uzan duks, pa moguće da je zbog toga malo bio problem jer kada povučete to mi se redovno dešava. Skinuo se na bradi, imam čak i od karmina, čak imam karmin i po rukama. Imam malo skinuto na bradi, ali to sve pridajem tome što sam vukla, ležala sam, dremnula sam i ostalo tokom dana. Znači brada, malo na nosu, ali to je bukvalno samo odavde do ovde. Što se tiče lica, ovdje imam malo skinuto, verovatno isto od toga. Oko nosa imam skinuto ovaj ovdje deo. I crve strane, znači uvukao mi se malo ovdje. Ono što je najveća fora, meni se smelice ne prikazuju toliko koliko sam mislila da hoće. Znači, baš se skoro ne vide. Da vam kažem, meni lice dalje ima onaj sjaj. Dakle, ima ono presijavanje što ja volim. Što se tiče na očima, kao primer je obrazi. Ja imam tu pojentu da onaj puder koji kod mene izdrži na licu više od 4 sata bez ikakvih fleka po licu, on je kod mene favorit. Jer mi se obrazi suše posle jedno 4 sata, znači da je kod mene puder položio test. Tako da, što se tiče obraza, sve na mestu. Dakle, ja mogu reći da se ovaj puder dobro zaši. Znajući mene, ja sam se mastila, onaj put kad sam skidala, to je bilo negdje oko 6 sati, tada mi se jedino desilo da sam se usijala i posle toga, evo, ništa nije taknuto, ništa dirnuto i to je to. Moji finalni utisci. Reći fenomenalni. Prvo, ovaj puder može se nanositi u debljem sloju i u tanjem sloju. Može se bildovati, može se raditi četkom, može se radi sunđerčićem. Meni se mnogo više dopada kada se radi sunđerčićem i mnogo se dobro bilduje. Dobro, jednostavno, sloj na sloj se dobro pakuju i nije problem ako uzmete tanji sloj pa stavite deblji. Isprobavat ću ga kao dnevni puder da vidim kako će se ponašati, pa ću vam u nekim od narednih klipova, ako bude bio favorit, bit će u početkom, kako se zove, oktobra u klipu, ako ne, bit će u utiscima na ovim proizvodima definitivno. Što se tiče dugotrajnosti, jako sam zadovoljna, nosim ga dakle od 8:30 na svom licu do 8:30, možemo tako reći, evo sad je polako 8:30, tako da ja sam veoma zadovoljna. Sunđerčićem sam nanosila nekih 2 pumpice i 2 pumpice su mi bile previše. Kada sam stavila puder na lice sa jedne strane, bilo je mnogo, ali mislim kada bi se stavile 2 pumpice na cijelo lice sunđerčićem, bilo bi odlično. Kod četke je drugačiji slučaj, mislim da sam 2,5 do 3 pumpice iskoristila i možda je zbog toga bio problem zato što sam previše pudera koristila. Isprobat ću ga opet četkom naravno, pa ću vam javiti u nekih narednih klipova kako se on ponašao na licu kada sam stavljala četkom puder. Tako da isprobat ću, imam još par četki za puder pa ću isprobati. Tako da što se finalnog mog utiska tiče, veoma sam zadovoljna i svima vam toplom preporučujem. Ono što mi se također dopada, idu mat, ali ima sitne šljakice koje daju tu nekakvu svežinu, ne znam da opišem to. Preporučujem osobama koje imaju kombinovanu kožu i masnu kožu, ali ne onu ultra masnu kožu. Dakle, osobe koje imaju veoma suvu kožu ili veoma masnu kožu ne preporučujem. Mi sa kombinovanom kožom mislim da je ovo odlično. To su neki moji utisci, mislim da ne grešim. Ako grešim, vi pišite mi ako ste ga isprobali. Ako ga želite, u Liliju je 1439 dinara, čini mi se, tako da možete pogledati
ako želite je kupiti. Inače, meni je užasno hladno, da. Se vidimo u nedelju sa novim klipom, dakle idu sreda, petak, nedelja klipovi, sreda 19 časova, petak 17 časova i nedelja 19 časova. To je neki nov program i nadam se da će vam odgovarati jer nekako gledala sam da iskombinujem jer me nije bilo po 2,5 nedelje i nadam se da će vam se svidjeti. To je to, dragi moji, ako vam se svidio ovaj klip, opet kažem, lajkajte ga, prijavite se na moj kanal, pišite mi dole u komentare, a ja vas ljubim i se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!